dobar dan, da li je to salon za depiliranje? Radimo i depilacije. A mušku depilaciju? Čega? Leđa. Radimo, da. Ja bih želeo da na tatinim leđima napišete tata srećan ti rođendan, ali da on to ne zna. Nemam ja toliki termin, jer to iziskuje malo više vremena. Razumete, ja imam samo pola sata, a to za pola sata ne može da se uradi. A može nešto kraće, recimo tata i srce? Neće moći. A samo srce? Radili to do sad, znači radimo samo depilaciju, uklanjanje dlaka, ali ništa, nikakvo iscrtavanje. Samo srce ostavite na sredini, ovo okolo počupajte. Kažem vam, ne znam da li to ume neka od koleginica, da mi ostavite broj telefona pa da vam javim, hoćete tako? Ja imam jednu drugu ideju. Da vi uzmete onaj trimer za šišanje i da samo to upišete. Ali nemamo trimer, ne radimo takve stvari, razumete? Pa doneću vam ja mamin. Mama me šiša na nulu. Ništa, ostavite mi broj telefona, moram to da proverim, znači to je... Dobro, ja pitam samo za još nešto drugo. Recite. Pa da se informišem. Da li biste mogli da mu ofarbate neke dlake? Koje dlake? Pa te na leđima. Ja bih htio da mu napravite grb crvene zvezde. Ne radimo to. A partizana? Ne radimo. Mogu ja to sam da mu uradim kad se bude uspavao sa mojim temperama? Ne verujem. A vodenim bojama? Ne znam, stvarno. A što mislite? Ja sam malo u gužvi, pa se čujemo kasnije. Uz osmeh život dobro zvuči. Radio S.